Nikad nisam imala vremena da obilazim Vranje, jer su me svi vukli, ono što je bilo živih od familije. Usput kad se vraćam sa nekog puta, onda se zadržim dan, 2, 3 dana, kako kad ranije, sad već ne, naravno. I onda familija, iz kuće u kuću, iz kuće u kuću. I naravno pite, jel? Vranjanske pite, najčuvenije. Svaka familija u Vranju, ja ne znam, to treba, vi znate to, ima svoje. Mi smo Marganci, a Jovčići, ne znam, vi imate nešto, ali ne znate. Sam su, mislim, i na ovu Banicu i ove, kako se zove, oj Bože, sa mesom. Ovako... Mantije. Molim? Mantije. Pa umem ja da pravim. Ja sam od čikamitine sestričine, ona me naučila da mesim, samo treba sad malo ruke imati. Sad nisam odavno pravila, već godinu dana volim pite Banica. I to je posebno testo, to nije tek tako. A kad sam bila, znaš, onda, kod Rije, tetka, kad ćemo da pravimo Banicu? Ja, dobro, Rije, kad ćemo da pravimo Banicu? Pa jesu, čuvene su. Meni je Banica nekako najlepša, valjda zbog sira, onaj fini ovči sir. A prava i jedina čisto vranjanska, to je samsa. To je čisto vranjanska pita, inače Banica se pravi i po Bosni, mantije su uglavnom iz tog kraja, ali samsa je, tako kažu Vranjanci, to je naše, od Vranje, od Vranje. Tako sećam se da su to Vranjanci pričali, samsa. A nju nekako nisam naučila da, ne znam zašto. Zato što volim Banicu, onda Banicu pravim.